od malog džaja, ali evo prvu pesmu, ja mislim tu sam na spisku, i nešto od Bore Drljače, pa poslije minemo od malog džaja, ali moram celu pesmu. Dobro, kaže, živiš sa ženom, jel da? Pa živim, ali neki put ona pobegla od mene, pa šta ti kaže? A što je pobegla? Pa zato što jurem druge. A juriš druge? Da, i ona me, kad dođem kuću, peca me, ali ne može to. Ja, idemo. Pa šta bi sad, evo idemo. Na livadi, da je bare zabila, da je bare zabila. Voleli si, ja i Danila, ja i Danila. Ivana! Kalači brzo bila, i ja ću sa tobom. Otišla je Danila, nije rekla zbogom. Pada me upravo pred ove publike, nikom se ne stini, svi me znaju. Još hoćeš? Još, završim pesmu. Sam se šitam, ispod breze bili, ispod breze bili. Okreni se još malo ovamo prema kameri, ajde. Stop, deć. Nema više, jao, moje Danile, moje Danile. Laki brzo mi. Dobre, ajmo aplauz, idemo. Zdravite. Dvesta 249, dobar si bio. Idi juri žene i dalje. Nema više.